Gospođo Stanić, uskoro krećete sa radom ovde u Pirotu, jedno odeljenje medicinske škole, privatna škola je u pitanju. Tako je. Najprve da vas pitam, pretpostavljam da to interesuje mnoge naše sugrađane, zbog čega baš Pirot? Da li ste nešto prepoznali u našem gradu, pa ste eto odlučili da ovde otvorite jedno odeljenje? Da, prepoznali smo da postoji interesovanje dece i roditelja za upis medicinske škole, odnosno za opredeljuju se deca za medicinsku struku. S obzirom da u Pirotu ne postoji medicinska škola, onda deca je jako rano, već sa 15 godina odlaze od svojih kuća i roditelja i odlaze u okolne gradove, Niš, Prokuplje. Tako da smo smatrali da je ovo dobra prilika zapravo i za tu decu pre svega i za njihove roditelje, uopšte i za grad Pirot, da deca ostanu tu, da imaju još bolje mogućnosti nego kada odu van grada i kada se tako rano osamostale i odvoje od roditelja. Eto, to je nekako osnovni motiv, da kažem. Sa druge strane, ja lično sam sarađivala pošto se bavim srednjim stručnim obrazovanjem i bavim se na sistemskom nivou, sarađivala sa obrazovanjem, da kažem, pirotskim. Imamo i kolegu Marka Kostića koji radi u okviru naše akademije Dositej, ali će on voditi sada ovde školu, bit će, eto, tako da kažem, moj pomoćnik. Tako da su to sve neki elementi i neki faktori koji su nas opredelili da ovde otvaramo odeljenje. Imamo 4 obrazovna profila za sada, dakle, akreditovali smo školu za 4 obrazovna profila ovde, to je medicinska sestra tehničar, laborant, fizioterapeut i farmaceutski tehničar. S obzirom da imamo i neke druge profile u Beogradu akreditovane, mi smo u fazi akreditacije i za Pirot, stomatološka sestra, zubni tehničar, ali o tom potom. Za sada su ove 4 zanimanja. U okviru ta 4 obrazovna profila imamo dozvolu da upišemo po 15 učenika, tako da, eto, to su za sada neki naši raspoloživi kapaciteti. Ko će predavati? Predavaće ljudi iz prosvete, oni koji su osvedočeni, profesionalci. Predavaće, dakle, s obzirom da smo mi akreditovani od strane Ministarstva prosvete, to znači više stvari. Jedna od stvari znači da je naša diploma potpuno jednaka kao i diplome državnih škola i da deca posle toga mogu da upišu i privatne fakultete i državne fakultete i da se zaposle i da prosto jednake šanse imaju kao i sva ostala deca, ali to isto i znači da poštujemo pravilnik o stepenu i stručnoj spremi ljudi koji mogu da rade kod nas, tako da po tom pravilniku profesori opšte obrazovnih predmeta, opštih predmeta, stručnih predmeta će predavati kod nas lekari, farmaceuti, profesori srpskog, fizike, matematike i tako dalje. Ima ljudi, nažalost, pad nataliteta je prisutan svuda u Srbiji, tako da prosto svedoci smo, ja sam u prosveti već 20 godina, svedoci smo da nekako ostajemo bez norme na kraju školske godine, odnosno prilikom upisa naredne školske godine. Mislim da će naša škola pružiti mogućnosti ljudima koji su u prosveti zaposleni da dopune svoj fond časova ili da se neki koji nisu uopšte zaposleni zaposle kod nas kao predavači. Pretpostavljam da decu najviše interesuje kakvi su uslovi, pa i roditelje, zašto da ne, oko plaćanja, na koji način sve mogu da budu učenici vaše škole, da li je to redovna nastava, da li mogu dokvalifikacije, prekvalifikacije, kako ste se organizovali u tom nekom smislu i naravno uslovi plaćanja. Da. Ovo sve što sam pomenula, ova 4 obrazovna profila, to važi za redovnu nastavu. Dakle, redovna nastava će funkcionisati od 1. septembra, bit će prepodnevna smena samo, časovi će trajati kao i svakoj drugoj školi 45 minuta i decam, odnosno roditelji, mogu da plaćaju na 12 mesečnih rata. Jedna rata je 84 evra u evrima, 9.990 dinara po današnjem srednjem kursu. Tako da ako i preračunamo to, jedna mesečna karta do Niša ili Prokuplja košta otprilike toliko, plus ostali troškovi, govorimo o onome kada deca odu odatle.
odavde. Kada se dogovaramo, potpisujemo ugovor sa roditeljima na 4 godine. Ja mislim da je to jako važno i sama sam roditelj 2 dece i prosto jako je važno da roditelj se na taj način obezbedi, da on zna da ono što smo se mi sada dogovorili, da će to prosto važiti i naredne 4 godine, da neće biti sad i za ovu školsku godinu ovolika cena, pa sledeće godine ne znam ovo i ono. To je sve definisano ugovorom i na taj način obezbeđujemo, da kažem, i mi se obavezujemo i obezbeđujemo roditelje. Taj ugovor je moguće potpisati i već sada, prosto da eto tako rezervišemo mesta, dete mora da završi osnovnu školu, mora po zakonu da izađe na završni ispit, jer je potrebno po zakonu da to obavi i da nama donese kasnije potvrdu, odnosno uverenje o izlasku na završni ispit, svedočanstvo, diplomu i sve ostalo. Što se tiče uspeha na završnom ispitu, da vam kažem, ja sam psiholog i u obrazovanju sam 20 godina. Neka se deca nađu u osnovnoj školi, neka se deca pronađu u srednjoj školi, baš sa izborom nekog zanimanja koje njemu odgovara. Mi smo tu da naučimo decu, tako da nećemo imati prag, ne znam, prosto moći će sva deca da se upišu bez obzira na osvojen broj poena na završnom ispitu. Sa druge strane, završni ispit je jedna stresna situacija, desi se da deca podbace bez obzira što su imala dobar uspeh i tako dalje. Što se medicinskih škola tiče, generalno državnih, prosto više ne može dete koje ima manje od 95 poena, 94 da se upiše, zato što je velika potražnja i zanimljiva je medicinska struka. Deca koje imaju 90 poena, na primer, su deca sa vrlo visokim postignućima i ona će imati šansu, jednako kao i ona koja imaju malo neki poen ispod toga, da se školuju u našoj školi i za tu struku. Postoji nedoumica među direktorima srednjih škola u Pirotu o tome hoće li biti dovoljno đaka, hoće li oni uspeti da svaka škola pravi plan upisa pre nego što krene u stvari upis. I svi se negde nadaju da će imati jednak ili veći broj obrazovnih profila i negde popuniti sva ta odeljenja. Da li se i kod vas javlja bojazan da ćete imati dovoljno učenika za, eto, početak rada? Ja potpuno razumem, kao što sam pomenula, ja sam neko ko dolazi iz srednjeg stručnog obrazovanja, 20 godina sam već u tome i znam šta znači plan upisa i znam šta znači negde bojazan i strah i znam kako se svi mi u srednjem stručnom obrazovanju nekako i trudimo i modernizujemo i borimo, da tako kažem, da škola opstane, da ljudi imaju svoje poslove, plate i tako dalje. Tu vrstu bojazni sam i živala i osetila i kolege svoje potpuno razumem. Razumem da se možda i mi nekako doživljavamo kao neko ko je na neki način opasnost da će sada ugroziti neku školu, što opet kažem, potpuno razumem. Mislim da se neće to dogoditi na taj način, s obzirom da neki ljudi već zapravo ostaju bez norme ili bez posla, imaće prilike samo kod nas da rade. To je prosveta, to je jedan isti sistem. A ovo što ste vi mene pitali za našu konkretnu školu i za plan upisa, mi smo privatna škola, mi se ne finansiramo iz budžeta i to je sada potpuno jedna druga dimenzija. Naravno da nam je stalo da upišemo decu, da nam je stalo, zato smo i tu i radimo i na marketingu i važno nam je da informacija stigne do svakog deteta, ali imamo poverenja da će to biti, da ćemo jednostavno imati interesovanja i da ćemo popuniti školu. Možda ne prve godine, ali vremenom da. Ono što želim da kažem kada već imam priliku, mi već funkcionišemo u Beogradu i krenuli smo nekim sitnim koracima. Najveća reklama, da kažem, i najveća preporuka su nam bili roditelji i deca, ona koja su već upisala našu školu. Ja sam zaista kao direktorka škole ponosna na to, jer to govori o kvalitetu. Prosto ne možete, kvalitet se vidi isto kao i nekvalitet. Tako da je to naš način da se, eto, borimo. I na kraju, pomenuli smo malo čas diplomu, ali veoma kratko. Neka, da kažem, vaša poruka budućim vašim đacima,
Da li je diploma privatne medicinske škole u Pirotu jednako validna kao i diploma državnih škola i kakve sve mogućnosti imaju po završetku ove škole, naravno kada je zaposlenje ili upis na fakultet u pitanju? Da, diploma je apsolutno jednako validna kao i diploma bilo koje državne škole. Da bismo uopšte počeli da se ušli u ovu priču, mi smo morali da prođemo ozbiljnu proceduru akreditacije Ministarstva prosvete. S obzirom da su nas oni odobrili i verifikovali, to znači da su nas i obavezali da poštujemo nastavni plan i program i da apsolutno fond časova koji je potreban, neophodan, stručni kadar, opremljena škola i tako dalje, mora da bude ispoštovan na taj način. To znači da dete kada završi našu školu može da pod jedan ide upiše fakultet bilo ko, zapravo fakultet koji želi državni, fakultet privatni, može da se zaposli sa četvorogodišnjim stepenom, sa četvorogodišnjim školom u zdravstvenoj ustanovi, odnosno farmaceutskoj ustanovi, i to je to. Eto, tako da potpuno budete mirni, ovo je moja poruka, to su česta pitanja koje ja potpuno razumem, jer kažem, to bih ja isto pitala za svoje dete, ali je apsolutno to tako. Malo pre ste mi pitali, ja nisam odgovorila i vezano za prekvalifikacije i dokvalifikacije, to je sada jedna druga, da kažem, druga dimenzija, tu imamo i druge obrazovne profile i u oblasti medicine i u oblasti drugih struka. Čovek ima pravo da bira karijeru tokom celog života i to je nešto što je potpuno uobičajeno negde u zapadnoj Evropi, prosto neka zanimanja koja su postojala pre 20 godina više ne postoje, neka zanimanja za koje nismo mogli ni da zamislimo da će postojati pre 20 godina, sada postoje i mi smo tu fleksibilni da se prilagođavamo tome. Tako da neko ko je završio neku školu u nekoj struci, on ima pravo da se prekvalifikuje tako što će polagati razliku predmeta, tako što će obaviti stručnu praksu u zdravstvenim ustanovama sa planiranim i očekivanim brojem sati, tako što će izaći na ispit i dobiti od profesionalaca, od nastavnika, profesora potvrdu da su zadovoljili, jel? I tako što će izaći na maturski ispit koji je vrlo ozbiljan i koji se dešava na nacionalnom nivou, to ljudi, prosto kolege iz srednjeg stručnog obrazovanja znaju, to nije novost. On je u istom danu u celoj Srbiji, ispite, odnosno testove dobijamo iz Zavoda za obrazovanje, tako da nismo mi ti koji sada sastavljamo pitanja pa dajemo i tako dalje, prosto prođe se jedan ozbiljan proces prekvalifikacije i onda se dobije diploma naše struke za ljude koji su za to zainteresovani.